Još jednom Rudija, evo prilike, evo Janeca, bravo Milojeviću! Zvonko, Zvonko, pogledajte šta je obranio 20-godišnji golman Crvene Zvezde, Dete iz Svetozareva. Sredno što sam maštao što sam planirao, sredno se povolio. Teško da napravim neko poređenje između onoga što sam bio predstavio sa sebe. Pobednika, već ću biti samo ja pobednik, ako na kraju usred ostane na sve. Većina čoveka nije da ne padne, nego ga padne da se porovodi. Ja znam za to da je teško, da će ikad više moći da trču, to što je prebio, ali ljubi mi dovoljno da samo napravim sve to korak. Yeah.